Dolaskom stranih investitora stigli su i novi standardi bezbednosti, kaže direktorka Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika u Nišu. Uslovi kada su u pitanju ove nove fabrike koje su se otvorile, uslovi na radu mogu reći da su potpuno zadovoljavajući i da svi novi investitori koji su došli sa zapada su uveli i doveli jedne nove standarde u oblasti bezbednosti zdravlja na radu, što je ovako jako bitno za sve nas. Što se tiče uslova, mi nemamo neke pritužbe kada su u pitanju zaposleni radnici. Prema podacima zavoda, radnici se uglavnom leče od akutnih bolesti. Malo imamo ljude sa hipertenzijom, sa dijabetesom, sa infarktom, znači to postoji naravno, ali ne u takvoj meri kao što je to prisutno u opštoj populaciji. U svim ambulantama Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika u Nišu leči se oko 40.000 pacijenata.